Pa znaš šta, bilo bi dobro da to pitanje postavite onima koji na te razgovore idu. Ja imam takvo iskustvo da nikada to ne bi uradio. Pre svega zbog toga što postoji jako puno argumenata koji sve aktere političkog života definišu kao jednako krive. A kad je Borko Stefanović otkrio da građani Srbije ili državljani koji imaju dvojno državljanstvo mogu da glasaju u Srbiji? Od kada to postoji? U 2003. godini ja sam bio protiv toga. Tako da ti odlasci u Brisel i Strasbur, oni eto, imaju isključivo izazivaju dve emocije. S jedne strane frustraciju u delu društva, a s druge strane nerviraju Vučića. Ako im cilje da nerviraju Vučića, onda mislim da s jedne strane to nije teško, s druge strane ne daje to nikakav rezultat. Eto, od toga nema ništa. Iskreno da vam kažem, apsolutno ništa. Evropu nikada previše nisu interesovali demokratski procesi u Srbiji. Da su interesovali, onda ne bi nametnuli Koštuničinu vladu posle Zoranovog ubistva. Da su interesovali, ne bi zaustavili proces evropske integracije, zato što se ne sarađuje sa Hagom. Tada sam sate i sate proveo sa Oli Rehnom, on je bio komesar Evropske unije za proširenje, objašnjavajući mu da su kaznili nas koji smo za Evropu, a nagradili mladića i deo društva koji se sa njim identifikuje, koji Evropa očima ne može da vidi. To je tako bilo do 2008. godine. I sve to zajedno je jako daleko od onog što nam je potrebno. Nama je više nego ikad potreban politički razum, a njega je tako malo u našoj poziciji.